goste smo doveli aranđelovačke gimnazijalce, prave humanitarne akcije ovih dana. Povod je humanitarne prirode, svakako pomoći onima kojima je pomoć potrebna, ali i jedna predstava koju pripremaju ovih dana. Pre nego što kažemo nešto o predstavi, da ja njih predstavim, Milica Lomić, učenica drugog razreda gimnazije i članica dramske sekcije za ovu školsku godinu. I Jovan Aksentijević, naš stari poznanik koji nije prvi put ovde u studiju, učenik takođe drugog razreda gimnazije, član organizacionog odbora projekta predstave, pomoćnik koordinatora projekta i član vršnjačke mreže podrške inkluzivnom obrazovanju Republike Srbije. Dobro, vi nama došli. Bolje vas našli. Imamo vremena da objasnimo zašto ste vi danas ovde, ali pre toga, Jovane, čija je bila ovo inicijativa i kako je došlo do ove predstave koja će se održati u četvrtak 21. decembra u 19:00 u dvorani Park. Ovako, predstava vuče korene još iz septembra meseca. Naime, nama je ove školske godine upisana dva učenika koja će program pohađati po inkluzivnom obrazovanju, po IOP-u takozvanom, i mi smo, odnosno tim, stručni tim za inkluzivno obrazovanje gimnazije i tim za dodatnu podršku kojim ja koordiniram ove školske godine, došli su na ideju jedne zajedničke saradnje, te jedne promocije inkluzivnog obrazovanja, promocije važnosti edukacije, i kao takva ideja mi smo tragali najbolji način. Do sad su to bile radionice edukativnog karaktera, različita predavanja, sve ono što je teoretski bilo, a sad smo rešili da to pokažem na jedan praktičan način. Tako da sam ja stupio u kontakt sa Milenom Đorđević, ovom prilikom se njoj zahvaljujem, od dramskoj jednoj glumici iz Beograda. Ona nam je pozajmila svoj tekst koji ona lično pisala. Njena dramska trupa URA iz Beograda taj tekst već izvodi godinama, mi smo to malo prilagodili i ove godine napravili predstavu Dar, koja će ujedno biti predstava naše škole za ovu godinu, a evo ima taj karakter da pomognemo i edukujemo ljude. Predstava Dar govori, obrađuje temu autizma. Da. Inače, ova predstava je odigrana prošle godine na pozorišnom festivalu u Aranđelovcu i upravo je glumica Milena Đorđević bila jedna od učesnika i kako je napisala tekst, tako je i glumila. Ona vam je pomogla. Vi ste lepu saradnju stvorili sa njom. Da, sa njom i sa njenom koleginicom, inače mojom profesorkom glume, Zoranom Bećić-Đorđević. Ona nam je bila glavna tehnička podrška. Milici ću vam nešto više reći o profesorki koja je radila sa nama u dramskoj sekciji, a što se tiče tih nekih tehničkih pitanja, te neke tehničke pomoći, tu su nam Milena Đorđević i Zorana vrlo pomogle. Dobro, lepo je sve to. Milice, kako je tebi bilo raditi na ovoj predstavi i kako izgleda kada obrađujete jednu, kažem, tešku temu? Pa to je stvarno jedna teška tema i nije bilo nije bilo mesta nekim ispadima i morali smo stvarno da se potrudimo. Probe su počele krajem septembra. Tema je zaista ozbiljna. Radi se o ljudima koji imaju prolaze kroz težak period u životu. Sin im je bolestan i oni su morali prosto da shvate tu situaciju ozbiljno, ali oni to nisu uradili i zato se mi trudimo da pokažemo kako zaista treba da bude. Oni su se razveli tako? Da, oni nisu vodili dovoljno računa o sinu kojim u stvari je oboleo autizma i kome treba posebna nega, pažnja i podrška. Da, tu treba potpuna podrška, ali oni nisu bili tu. Oni svako je imao svoje neke probleme, a nisu shvatali da je najveći problem u stvari njihovo dete. Dobro, koja je tvoja uloga? I ja glumim tetku. Tetku? Da, ja glumim tetku. Da li je tetka borac? Tetka je, da kažemo, tu neka svetla tačka u toj porodici. Dobro. Ona se trudi da bude onako u svemu tome da pomogne, ali opet ona ima svoje neke probleme, tako da je nezainteresovana, što je meni bilo možda najteže, jer sam ja nekako više srčana i nekako reagujem mnogo burnije nego što bi ona to uradila, ali to jeste glumo da ne budemo ono što jesmo, nego da uđemo u taj lik. Milice, s obzirom da ste izabrali da radite upravo na ovakvoj temi, koliko si u svojim vršnjacima, u svojim drugarima prepoznala humanost i
koliko bi oni se snašli u takvoj nekoj situaciji? Pa ja sam zaista ponosna što idem u takvu školu, zato što smo, bukvalno cijela škola se uključila u akciju da pomognemo deci, nebitno da li su to paketići, da li je to sada predstava, ja to vidim svaki dan, da li treba da se nešto pozemi, da se nekom pomogne, zaista su svi pomažu jedni drugima i zaista je dobra sredina u kojoj idem i zaista mi je drago što imam takve prijatelje, a opet mislim da je ovo velika poruka svima, kako i starima, tako i deci mojih godina, da zaista ne treba da okreću glavu, nego da treba da pomognu svim tim ljudima, to nije ništa strašno. Na koji način? Pa na način što će biti tu da saslušaju te ljude. Njima je potrebna podrška, njima je potrebno neko ko će da ih sasluša, ko će da porazgovara s njima, da neće da okreće glavu, zato što oni su normalni, oni su isti kao mi, mi smo svi ljudi od krvi i mesa, nisu oni totalno drugačiji od nas. Prosto njima je potrebna pažnja, potrebna im je ljubav i ne samo deci koja su bolesna od autizma, nego svima nama je potrebna ta ljubav i ne treba niko da okreće glavu pred problemima, nego da se uhvatimo u koštac sa njima. Inače, cilj vaše gostovanje je promocija predstavi, važnost upravo edukacije građana o problemu koji komad prikazuje, a to je bolest. Ovom prilikom da pozovemo i građane na predstavu u što većem broju, jer je humanog karaktera, ti ćeš nam, Jovane, sad objasniti šta treba oni da urade. Predstava je humanitarnog karaktera, kao što smo mi donekle, evo neplanirano, ali sigurno posvetili ceo mesec. Milica je pomenula već tu humanost koja se vidi u okviru paketića, znači naš učenički parlament je već radio na sakupljanju paketića za decu i socijalno ugroženih porodica. Dolaskom na ovu predstavu građanima je slobodan ulaz. Mi nećemo naplaćivati karte, već sa strane će se vidjeti jedna kutija u koju će građani moći da doniraju novac i sav taj doniran novac ide u humanitarne svrhe. Na nivou organizacijog tima još se razmatra koja će to konkretno biti usmerena podrška, ali planiramo da se sakupljeni novac direktno preusmeri nekome ko je potreban. Nećemo se širiti u neku opštiju priču, već ćemo probati da problem konkretizujemo i svedemo to na uplatu onima kojima je to potrebno. Da li će to biti neko iz vaše bliže okoline ili... Iz Aranđelovca, da, iz naše lokalne samouprave. Procenit ćemo već na osnovu kojih kriterijuma ćemo dodeliti ta sredstva. Ono što je još važno, mi ćemo pored ovog igranja u Aranđelovcu i pored spremanja za smotru dramskih sekcija u Kragujevcu imati još par igranja, tako da ćemo kontinuirano 2-3 meseca sakupljati novac, pa ćemo vidjeti hoće li to biti da svaki put nakon predstave pomognemo nekom ili ćemo čuvati novac, sakupiti pa onda donirati veću količinu, ali u svakom slučaju humanitarni karakter je neizbežan. Znači svakako će taj novac otići, ne sumnjamo, u prave ruke, kome god da ode, znamo da će mu biti potreban i da će koliko toliko moći da mu pomogne. Nameće mi se pitanje, Milice, koliko ste do sada skupili slatkiša i noc? Da li će biti dovoljno? Da, bit će dovoljno i prošle godine je zaista tu bio veliki broj, tako da i ove. I meni je zaista drago, kao što je Jovan rekao, što ćemo mi ćemo imati par gostovanja do te smotre, tako da ćemo isto skupiti i mi ćemo dati isto. Ali zaista ima dosta. Mislim da je prošle godine bilo oko 550 paketića, a ove godine mislim da čak i bit će i više. A ko će to da raspodeli? Kako ćete znati komu? Akciju u paketiće vodi učenički parlament. Oni su organizatori te akcije. Da te podatke kome treba da date? Da, već sarađujemo sa Centrom za socijalni rad unazad 2 godine, tako da će svi paketići koji budu prikupljeni ići kod njih, a oni će po njihovom spisku internom raspodeliti to već po porodicama, a mi smo tu da odigramo tu ulogu da sakupimo te paketiće, tako da će i ova predstava. Također mi sarađujemo i sa Crvenim krstom i sa Centrom za socijalni rad, opština, odnosno Kancelarija za mlade, ona koja je nama predvidjela budžet za predstavu. Tako da ovom prilikom se i njima zahvaljujemo. Oni su izdvojili jedan značajan deo njihovih sredstava kako bi nama pomogli igranje. Tako da mi smo ove godine bukvalno spremili predstavu iz temelja. Milica će posle, evo, možda nešto više reći o tome, kostime smo kompletne nabavili, prevoz učenika do Kragujevca, obroci, bukvalno sve smo predvideli, sve smo sračunali, pravimo jedan veliki projekat, ne samo predstavu za jedno večer. Da kaže, Milica. Da, slobodno. Da, imamo veliku podršku od Planete Sporta, oni su nam obezbedili kostime. Kako izgledaju kostime? Kostimi su, da kažem, beživotni, svi smo sivi, u sivoj boji i
Jovan je zadužen za te kostime, on je to sve sredio, kako će to izgledati. On može da bude motivni kreator, čini. On može da bude što god. Pa ne, nama se u koncept predstava uklapa, mi smo htjeli da to namestimo tako da se vidi to sivilo, ta hladnoća unutar porodice. To što je Milica pomenula unutra, da su oni hladni, da otac beži u svoje poslove, da majka ne vodi dovoljno računa o detetu. Hoćemo da prikažemo to sivilo te porodice, da prikažemo zapravo njihovu ogoljenost. Scenografija je isto ogoljena. Do stola i četiri stolice neće biti više ništa na sceni. Znači, nećemo da pravimo idealnu scenu, kič, bogatost kostima, realan život, isključivo ogoljena scena i ogoljeni kostimi, ono što i po mom mišljenju i što inače mislim da to najviše privuče publici pažnje. Neće biti novogodišnjih šljokica. Ne, bez šljokica. Dobro, ja se malo žalim sa vama i tema zahteva upravo to. Da bude u tom nekom konceptu, da dočaramo pravu tu realnu sliku. Nema idealizovanja, mislim da niko od nas više i ne veruje u neku idealizaciju. Znamo svi kakva je realna situacija, znamo, čuli smo možda nekada sa kakvim se problemom susreću te porodice. Kod njih je mnogo teže i živeti i boraviti u toj prostoriji i raditi i zarađivati i pomoći tom detetu. I kod njih je stvarno jedno teško stanje življenja. Mi hoćemo da prikažemo zašto je to tako, na koji način to može da bude lakše, i ovim putem pozivamo sve građane da dođu, budu tu, sagledaju predstavu i pronaći će se i oni. Ako i nemaju takav slučaj, setit će se. Ako ga se ne sete, znaće za u buduće. Svakako će njima to biti jedna poruka koju će oni nositi i mislim da će to teško da im izađe iz srca, iz glave. Kažete, dajete neki savjet za one koji tako žive. Što je s okolinom? Što je sa onima koji to posmatraju sa strane, a ne razumeju i nemaju tu crtu da saosećaju? Da, osjećanje, poštovanje i pomoć tim ljudima je neophodna. Milica je rekla glumi tetku. Kao što vidite, znači, pored te porodice imamo i jednu širu porodicu, da kažem dalju familiju. To je, ta hladna, šira familija zapravo predstavlja tu okolnost. Svi ti Milicini gestovi koje ćete vidjeti ako dođete na predstavu, svi ti Milicini gestovi zapravo prikazuju kako se ta okolina ophodi prema toj porodici i kako ta porodica stvara mehanizam zaštite od okoline. Kako se ta porodica zapravo odnosi prema okolini i ono što treba da bude u toj interakciji između okoline i same porodice u kojoj se nalazi član porodice koji boluje od autizma. Da ponovim još jednom, četvrtak, 19 časova, dvorana Park, predstava Dar govori o dečaku koji je bolestan od autizma. Da li smo nešto zaboravili da kažemo? Ne, to ništa. U podtekstu Milene Đorđević, u režiji profesorke Anje Čakarević, stručna pomoć je psiholog škole Jelena Kiković i to je taj tim. Pozivamo sve građane da dođu. Da, naravno. Vi ste spremni ili još nekoliko dana ostalo do onih krajnjih? Pa imamo zadnje probe u utorak i srijedu u kulturnom centru, ali trebalo je da sve spremno bude već.